Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Da ste lajnem u krilo. Pusti me. Nisam rekla za glavu. Pa to mi ja ti lajnem u krilo pao na zemlju. Danas je hladno rođendan. Ćao ljudi, danas je hladno rođendan, kao što čuli od Gote. Ne znaš što ponavljam stvari. Danas je nedelja. O, gleda kako gleda ovaj stok, gleda stoka. Kada? Dar je u prošlom klipu rekao da su sve ljudi izmislili. Yes. Ti ako hoćeš da si oboja, budeš lauf, ti oboja će biti šlauf. Mi slavimo rođendan na godinu dana. Zašto mi slavimo rođendan na godinu dana? To je 365 dana. Zašto ne slavimo rođendan na 78 dana? Zašto mora se zove rođendan? Zašto ne može da bude torta dana? I nešto smrdi ovdje, ne znam da li se on kakio stipendu. Nisam. Jesi. Nima. Svega mi pravi. Jelosti. Glavni ljudi, danas je nedelja dan i danas je kolač torta dan danas... za rođendan, iako nije rođendan. Slajmo. Pravit ćemo tortu, Kjeru. Slajmo. Odakle ti je ova ideja, priznaj? Od Jenna Marbles. Jenna Marbles, ako gledaš ovo, znam da gledaš, vrati se. Ali od stvari koje Kjerovi mogu da jedu, znači sad smo kupili u pet shopu i kupili smo čokoladu za pse. Ono malo. Isprobala to? Znaš šta sam gotovo shvatio, da je u stvari mi ne učimo Kjera, da se dresiramo Kjera kako da živi s nama, nego se mi dresiramo kako da živimo s Kjerom. Wow. Da. Mi smo ovaj klip planirali pre nedelju dana. Mi smo... I što ga nismo vama snimili? Znaš što sam ja pojela ceo putarski krikijem, sad skupila novi i... Znači ljudi, Goca stalno jede putarski krikijem. I ovaj sam načela. What? I to si već počela jest, da. Hoće biti dovoljno za tortu. Da, zato sam rekao, ajde snimam odmah, da ne bi pojela i ovo. Inače ljudi, ovi psi jako smiješno jedu. Kako saš peanut butter na srpskom? Putarski krikijem, sad ti rekao. Putarski krikijem jako smiješno jedu, pogledaj se do. Nasty boy. Još malo. Nikad izla sretno, va? Umano, siđi sa stola. Siđi. Ovo staviš kao bazu i okolo namažeš peanut butter, a to ćemo sve rukama. I onda poslažeš ovo okolo sve. I onda to jedan izbiš. Napišemo hlad. Inače, ljudi, ovo je Gocina ideja. Kako vidite, neki klip koji ima nekako veze s Kjerom. To sve Goci smisla. Ne. Ruki, noge sa stola. Sve jak jedan. Ko te nuče, dižeš noge na stola. Jesi... Uvijel, ovo prdno ili ovo smrdi? Evo, ako si dobro dobit ćeš čokolade. Evo ti čokolada. Daj, ja ću ja prvom čokoladu. Koliko može biti loša? Nemam da kažem da je najbolj čokolada koji sam pojao. Ooooo! Njega učim kulturi, ti sediš na stolu. Ajde ću biti dobro, eto. Oh my god, to možeš lijepo razmazati da možemo posle stavljati grickalice, kontaš. Oh my god. Kjer će ovo jest 15 dana. Nemoj ga vi. Znači, odvratle. Gle, pliva torta. Ne, može god se ovo suradi. Može, ajde lijepo. Pa beži mi torta. E dobra, može tako da bude kao artistik, kao malo pada stranaš, kao ono kada bojate na koji curi. Ne, kolega, smiri se. Sedi. Lik se trije sad uzbuđenog. Znam, nije mu dobro buka. Ja ga nisam ovako uzbuđenog, ne pamet. Znači, unutra je toliko vruće, brate, ja se znojim. On se lik trije, sad mu nije dobro. Wow, that looks nice. Ne, viš. Kad god ga ovako pogledam... On zna da ne treba. Aj, pogledaj ga. Mislim, nisam bio pravo. Wow, to je sveća ogromna, brate, moj skrat. Znaš, ovdje predstavlja plamen, razumiješ? Ne! Oh my god, plamen! Dodam, moram još malo dodam čokolade. A bolje je bez čokolade, a? I mi? Yes. Oh my god. Mislim, ako popunim ovako sve s čokoladama će biti cool. Ajde. Ja mislim da je... Gotovo. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem hladu torta dan, torta dan, torta dan. Živeo, živeo. Možeš jest. Ne, mora da otpemo. Živeo, živeo. Čekaj, i sreća nam bio. Srećan ti rođendan dan. Torta dan. Srećan torta dan. Srećan, zdravo. Duni svijestu. Izvolite.
Svega što najmanje voliš si uzeo prvo. Lega što beži, već mi se iskrivio. Izvoli, Bobisko! Aaa, ne, ne, novi tepih, došli ne. Slobodno izvoli. Izvoli, druecka je, Bobisko. Ovo se 30 uzbuđenja, u životu da nisi ovako. Ne znači kad probliš za onog mesa. Jer ti sviđa? Koliko mi djacka, brate. A ti izgleda dobro, iskreno. Ne biti ja ovo. Da li imam ništa drugo da pojela? A i da ima nešto drugo da pojela? Ja isto. Kameru sad dok si musao. Ako ga ostavimo, ali ima šta će raditi. Možda bez naše pažnje. Sad će ima šta će da radi kad ga mi ne gledam, da će isto daje da bude guilty. Zdravstvo, Bobisko. Vidim kako će reagovati kad mu sklon. Ovo je petinu torte, sigurno. Ovo za sutra stvari. Što mi kizla? Ko da je doživio najveći poraz u životu, ne najel si ko budala. Jebe, kako mu stomak? Nije što lize to spoda? Ne, stavio to. Sada je to na tepihu. Nasty boy, nasty boy. Znam joj da se ovaj kanal ne bavi shit contentom, ali kjer je tako sad overio. Znači da ona torta mu nije mu dobro od nje, znači. Lik si ispupao za tri života. S torte si pao na tuđa govna. Gdje si ludak? Nemoj da me diraš, stao si u svoje govno, beži od mene, beži od mene, beži od mene, beži od mene, beži od mene. Ne? Jesmo njemu kad ja nemam kompozicije. Daj da ga naučim da vata nešto. E, aj probaj ovo da mu ovako. Kao petalj? Da. A. Buraz, lik je 5 km ispred tebe. Lik je prebrz. Jel ima bolje kjer od njega? Nima. Ali ima pametnijeg, to je definitivno. Istina. Šta sad skonto u životu? Šta sad skonto u životu? Vidite što je bilo naš pjer. Znam da nema si majicu, ljudi vruće, nemojte me osuđivati. Neću se snimati, nisam što mi pretrebao za gledan. Nego, ima on trenutak u vezi kad je devojci dosta na te ispituje pitanja. Da li bi ti mene voleo da sam ja crv na pecanju i da se nismo znali pre toga 4 godine i nemam Instagram profil i u stvari sam krokodil? Da li bi ti volao mene da li bi bio samo u vezi? I čisto želim da čujete koje pitanje, zašto ovo traje već satima. Mozak me boli, vrat. Ja pokušam da radim nešto drugo i god se mi ne da. Da sam ja kjer. Da bi ti imao mene. Da si ti kjer, da bi ja imao to kjer. Mora biti u stanu ili? Da. Ti znaš da to ona reinkarnacija mene. A to onda bi imao 100%, da? Stvarno. Pa normalno, brate. Što ti umreš i postaneš kjer? Presmešno, brate. Ja probujem u vlogovima. Da. Znači ja sad snijem da uhvatim taj trenutak kad ona neće imat pitanja, pošto ovo tipa 36. pitanja. Ne, imam. Inače, goce obučena samo je... Samo nje je vruće, ne tebi je hlava, meni je vruće, nije smisla. A zašto bok nije mene lade. A ovo ste mi upoznao. Dobro. Ja imam 5 kera u stanu. Ne bi smo upoznao. Ne bi! Ti si mi rekao da bi 5 kera. Ovo je bi. Ja imam 1 kera. Bi kakve, pa ne moram se s tojim kjerom, ne moram se s tom, brad. Pa znam, moraš žiriš na ih 5 kera. I svi su ko hlad. Oh my god, ne. Znači ne. E. Imam dobro pitanje. Dobre. Znači ti sada poznaš mene i ja sam s tebi savršena devojka. Ali ima jedna stvar koju ne smiješ da radiš. Ti si opet crv, brate. Koju ne smiješ da radiš kad si u vezi sa mnom ili kad se oženiš sa mnom, to ne smiješ da radiš zašto sam ja alergična kao. Predeš? Fiktivno sam alergična, ne. Na predenje? Ne, na igranje igrica. Kao postoje neka bolest, kao ja sam alergična na igrica. I pa i Nintendo i PlayStation sve. Ništa, ništa. Ako ne smiješ da igra čak i kad nisi u prostoriji sa mnom, bukvalno nikada. Kao ja to osjetim kao da znaš. Kao ne smiješ nikada igraš igrice više. Ovo gledam muđu dok igram na igrice. Možeš. Može, onda može. Ja zamislila ovo. Ti me poznaš. Ja sam savršena devojka za tebe. Ali... Što uvijek to naglašaš kao da nisi savršena devojka za mene? Zamislio sam ja savršena devojka. Sve drugo je savršena, ali ja se ne oblačim kao što bi ti htjela se oblačiti. Oblačio sam ako kao neka ono trash nešto. Šta? Zeleno, neon. Kako miš trash? Bukvalno se oblačiš sa trash inače. Ne, ako... I šta ja trebam da radim? Da, bio sam. Ako si cool i dalje da, imaš plan da buš zelena i drečna? Ne. Da li bi čutala, vrati, više? Da bi bio sam, da ja svaki dan ovako pitam nešto. Ne, ne, ti porabišeš se večeras za mene, samo znači. Da bi bio
dogovorio sa mnom da ja volim da radim nešto što ti mrziš, a da ti ja teram to samo da radiš. Ne bi bio s tom. Pa ja mrzim da zabavljam sebi viljušku u oči. Pa ne, mislim. Da bi bio sa mnom da sam ja jača od tebe fizički. Brate. Fizički da sam jača od tebe da imam veći biceps. Kakve to ima veze, brate, sa životom? Bio bi, stvarno. Pa što ne bio, brate? Da ti ja ne pomjerao stolo i krevet svaki 5 minuta. E, a još imam pitanje. Pitanje gledalce. Koji imaju devojku? Bum. 90% ljudi, ne slušao. Dalje. Da li vama devojka ovo radi? Ne slušao, ja sam gucan. Imam hlada i živim s tom, inak sve mi super. Ali ja imam bolest da moram da imam i mačku. Znači, uspavao bi te, ne? Kako šintara da te naspavam, brad? A da mi... Oh my god, brad, te ne možeš ište zamišljam. Boli me mozak, otcu, molim te. Ja zamišljam da više ište ne pitaš. Živimo, ostavam sam. Još nismo kupili gear. Dobro. Ja kažem, hoćemo mačku. Ista izlako i ovaj ne bi bio nikad razlik. Možda ne bi laja, ali što još i bolje, da? Nisi više spunaš kjer. Šta si ostavio kjera jadno? Di si ne pi? Stoje popisko, stoje mali. Slušaj, imaš devojku i ti zaspiješ. I devojka te smara. Spava. Šta bi radio? Spavat ću. E bi mi raskinu? Ne, vremen spavam. Gle, Kira, šta radi? Što spavaš tako, Kira, šta je bilo? Vlad, idi spavaj svoj kret, ostavi na miru. Vlad, ostavi na miru. Vlad. Vrati se na smač, gluš mi glavu u uši. Dario? Peku me oči kako mi spavam. Što si ti tako cute? Imaš lijepu uvu. Does it feel good? Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Evo uvuči glavom. Imaš nipu. Aha.